Alisa, mi ćemo danas igrati Minecraft. Nastavljamo sa preživljavanjem. Imamo 24 ruda gvožđa, pa ćemo namestiti odelo. Tako, imamo to. Sad ćemo namestiti jedne pantalone. To. Taman ćemo imati. Tako. Sada da stavimo to na nas i ćemo da tražimo nešto, još uglja ili tako nešto. Ali prvo ću morati da namestim drveni ugalj, pošto nemam više ovih baklji. Tako. Gdje sečemo ovo jedno drvo. Ili valje dva. Mislim, neće nam trebati više, pošto ovdje imamo dosta. Tako, imamo 9. Sad ćemo ići u naš jedan mali rudnik. Tako, to ćemo sačekati da se ispeče. A mi ćemo malo ići još da tražimo hrane. Ili bolje da namestim još koji kramp. Da li imam ja 2, 3 štabike. Dobro, bit će nam dosta jedan. Tako. Mi ćemo umjesto ovog. Ovo ćemo sve ovdje da stavimo. Da uzmemo malo ovog uglja. Koliko bude? Biće dosta. Tako. Tako. Da namestimo još baklji i da idemo u rudnik. Taman imamo. Ups. Imamo i dosta hrane. Tako, idemo sad. Tu sam malo igrao pa sam našao jednu pećnicu malu. Pa ćemo tu nastaviti da tražimo. Evo ovdje. I evo ga ugalj. Tako. Puno uglja ima.
da pokupimo taj ugalj. Idemo malo još da tražimo gvožđe. Našli smo još dve rude gvožđe. Ovdje nema više ništa. Idemo na drugu stranu. Ovo nisam ni video. Tako. Uj. Zombi. Juj. Malo sam se poplašio zombija. Da uvek nastane? Malo sam se uplašio tog zombija, ali nema veze. Jer smo ga ubili. Šta je metala? Baš puno. I uglja što nisam mogu da nađem, sad sam ga našao. Baš puno. Šta je uglja? Ako nađem neke jače rude, daj Bože, da sad nađem malo dijamanata. Šta je ovo? Imamo 41 ugalj. Sad ćemo još malo ići kući. Igrat ćemo i na Mineplex, samo da moram nešto da namestim tamo. Da ćemo igrati našli smo još jednu pećinu. Ovaj ugalj sam vidio, ali neću ga pokupiti. Malo da istražimo ovu pećinu. Ovdje više nema. Imamo 59 ugalja. Idemo da vidimo i onu drugu pećinu. Da vidimo, 46 nam je visina. Ovo je jedan mali rodnik. Tu nema ništa. Gdje je izlaz? Evo ga. Ko idemo gore?
Idemo gore. Samo da nas ne vidi nijedan zombi, samo da nas ne vidi nijedan zombi. Tako. Stavimo tu ugalj. Da stavimo ovo da se peče. Tako. I da spavamo. Ustali smo. Tu začukat ćemo ovo. I sad ćemo uzmemo ovo meso što imamo tu. Mi ćemo ići, ne treba nam još hrane, malo ćemo da istražimo ostrvo. Samo da zapam. 46. Ovdje imamo jednu pećinu i malo uglja. A tu ima izlaz drugu stranu. Tako da nam se ispeče ovo sve. Idemo tu tako da nam se ispeče ovaj metal. Još malo samo. Tako. Sad ćemo da namestimo jedan kramp i završit ćemo epizodu. Eto tako. I to je bilo to što se tiče ovog klipa, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!